Prvo ćemo pripremati koru i redno smo uključili da se zagreje na 180 stepeni. Uzet ćemo 4 jaja i razdvojit ćemo žumanca od belanaca, a žumanca ćemo staviti u posebnu posudu. Belance mutimo uz postepeno dodavanje 4 kašike šećera. U mućenim belancima dodajemo 3 kašike mlevenih oraha, lešnika, keksa ili hlebnih mrvica. Znači, izaberite šta god da volite. Zatim dodajemo 2 kašike kakaa, 1 kašiku brašna i 5 grama ili pola kesice praška za pecivo. I spatulom sve sjedinimo, lagano prevrćući od dole prema gore. Istresamo sve u pleh dimenzije 35 x 25 cm i nosimo na pečenje. Korica nam se ispekla, vreme pečenja je 13 minuta. Na isti način, kao što smo pravili prvu koricu, pripremili smo i drugu dok se prva kora pekla. Istresamo je u isti kalup i nosimo je na pečenje. Vreme pečenja korica je 13 do 14 minuta. Nemojte duže, kako se ona ne bi prepekla, a papir skidamo kada se korica potpuno ohladi. Posle pripreme korica pravimo fil, 8 preostalih žumanaca mešamo sa 6 kašika šećera, 2 kašike brašna i 3 kašike kakaa. Ovde imamo 500 ml mleka i dolit ćemo malo u ova žumanca, a ostatak mleka sipamo u šerpu i ostavljamo na vatru da provri. Prije nego što nam mleko provri, zakuvavamo prethodno umućenu masu, smanjimo vatru i mešamo dok se ne zgusne. Skuvan fil skidamo sa vatre i dodajemo 200 g crne čokolade. Kada se čokolada otopila, preko stavljamo kesu ili foliju. Možete da prebacite i u drugu posudu da se brže ohladi kako go želite i ostavljamo da se hladi. Za drugi fil u drugu šerpu stavljamo 500 g malina, 7 kašika kristal šećera i 100 ml vode. Sve to zajedno stavljamo na vatru da provri. Posebno mešamo 1 kesicu pudinga od malina od 40 g, 1 kašiku brašna i 100 ml vode. Kada provri, ostavljamo da vri minut, a zatim zakuvavamo ovu mešavinu od brašna i pudinga. Kao što možete da vidite, ovaj žele će se jako brzo napraviti i ovaj fil nam je već gotov. Skidamo ga sa vatre i ostavljamo da se prohladi. Topao fil od malina mažemo na obe ove kore, po pola na svaku. Fil mažemo ovako topao, taman da nam se stegne dok nam se onaj čokoladni fil ohladi. Za drugi fil posebno mutimo 150 g margarina ili maslaca. Odmah zatim ovaj ohlađeni fil izmutimo istim ovim viljuškicama, ne morate da ih perete. U mućenom margarinu ili maslacu dodajemo ovaj puding.
dodavajte ga iz 2-3 puta. Na prvu koru nanosimo pola ovog čokoladnog fila, ali tek kada nam se ovaj žele stegao. Možete da držite malo u frižideru, a i ne morate, lako ćete proveriti, samo ovako prstom, i ako vam na prstu ništa ne ostaje, dovoljno je stegnuto. Posle nanošenja krema, polako uzimamo ovu drugu koru i spuštamo je na krem. Odmah nanosimo i drugi deo krema. Preko kolača možete da stavite šta god želite, ali bi trebala čokoladna glazura. Ja ovdje imam oko 200 ml slatke pavlake i dodat ću nekih 120 g čokolade. Ja ću to prelivati crnom čokoladom, u stvari ganašom. A možete slobodno da stavite i šlag ukoliko baš ne volite toliko jak ukus čokolade.